Veliki broj parnica kojima je domaće pravosuđe opterećeno ima iste ili slične tužbene zahteve. Državu te takozvane masovne tužbe poslednjih decenija koštaju i više od 200 miliona evra, procena je pravosudne baze Jug, neformalne koalicije udruženja i pojedinaca s juga zemlje. Njihov cilj je da ukažu i podstaknu na rešavanje ovog problema. Tužena strana najčešće je država, odnosno budžetski korisnik, ali u poslednje vreme to su i banke. Pravosudna baza Jug istraživala je predmete u sudovima na jugu u kojima su građani oštećeni zbog loše obračunate nadoknade za nezaposlenost. Suština je da u zaštiti pravo zaštitimo, ali da ne stvorimo nepravo koje će platiti svi građani Srbije iz budžeta. Stručna javnost ukazuje da bi kroz izmene zakona o parničnom postupku ovaj problem mogao da se reši. Te izmene bi mogle upravo da donesu rešenja kojima bi se u nekom pravcu onemogućilo ili svelo na nekakvu društveno prihvatljivu meru